Svataš, nemoj da mu pominješ uopšte. Pusti, ovo su neke stvari za džinu. Koje su bile u brahu pre 2,5 godine, 3, si još niste znali. Znam ja, jer meni ti što nije. Pusti. I da li ga iš uvek voli, da li ga ne voli, to je njena stvar. To je njihova stvar. I kad već. Znači ti ne možeš s tim ništa. Apsolutno ništa. Znači ti si van čarate. Ti si nešto što se desio. Znači ti nisi ni beg od njegove problema. Ti nisi ništa. Oni da su imali normalan odnos u braku, ko što nisu, ti nikad ne bi postao ni ovo. Nikad. Sve ovo je znači njeđu. Li njena guma, da li nije njena guma, tebe ne interesuje. Pričali smo ovo da se pričali smo. Ovo nema što, ovo stvarno nema što. Ovo nema što. Ovo stvarno, ja nju gledam sve vrijeme. Ti obraćam pažnju. Zamisli kad je žena počela. Ali nisu to čak ni emocije. Ja nemam emocija kad je žena.